Dobar dan i dobrodošli u našu malu kuhinju. Pošto je vreme tikvica, rešili smo danas da ih ispuhujemo, a šta će nam za to biti potrebno? Biće nam potrebno brašno, kao što znate. Biće nam potrebno ovseno brašno, samljali smo ovsene pahuljice i dobili smo brašno od njih. I biće nam potreban integralni crni hleb za mrvice. Pa, ajde da počnemo, naravno trebaće nam i jaja, a vidjet ćete sve to u postupku. Tikvice smo isekli, malo smo ih posolili, ostavili smo ih da puste vodu. Sada ćemo ih uvaljati najpre u brašno. Kada ih budemo uvaljali, onda ćemo umutiti 3 jaja viljuškom, pa ćemo sljedeći korak umakati tikvice u jaja. Jaja smo umutili, malo ćemo ih posoliti. Tikvice uvaljajte u jaje. Ja volim da ih ovako poslažem. Tako mi bude lakše. Znači svaku pojedinačno dobro utopite u jaje. Sada ćemo uzeti 5 kašika ovsenog brašna. I pomešati sa 5 kašika integralnih mrvica. Ukoliko vam bude zapalilo, možete slobodno dodati još jednog i drugog. I svaku tikvicu posebno uvaljati u ovu smešu. Tikvice polako uvaljajte u ovu smešu. I kada budete gotovi, stavljat ćete ih da se peku na zagrejanom ulju. Ne dugo, pošto su jako tanko isečene, nekih 3 do 5 minuta, dok lepo ne porumene sa svih strana. I to bi bilo to. Sada ćemo da vidimo kako će to da ispadne. Kada smo sve tikvice uvaljali, krenut ćemo da ih pečemo. Polako ćemo ih staviti na ugrejano ulje. I peći ćemo ih zaista vrlo kratko. 3-4 minuta. Let it go.